si Friza? Izađi p***o! Ko je ovo? Poštar? Uhvatili smo ga. Lep si kao Roška Jakić. Ne, ovo nije poštar. Ili možda... Ako misliš da drhtim od straha, grešiš. Ma ne, poštari su uvek uredni. Ja sam bre... Super Balkanac. Zapravo nisam vidio ni jednog dronjavog. Veća sam patriota od Darka Miličića. Jebate, Evropska unija. Osim u filmu... Tesna koža 4. Bile, izginuli smo. Lele! Sada sve ima smisla. Kakarote, sine, ti ćeš da poraziš Frizu. Čekaj, je li to Kakarot? Da, postaje super Balkanac. I on je jedini koji će pobediti. Jedini super Balkanac koji će pobediti Frizu. Da, sada mogu da umrem na miru. Ne. Ko je ovaj? Šta? Ko su ovi likovi? Pobeđuju Frizu! Šta? Kakarot ponovo? Da, Friza je konačno gotova. Sve mi je jasno. Sada mogu na miru da umrem. I konačno, šta bre, koji kurac? Na ovome svetu mogu da kažem što se dešava, to nije istina. Propaganda.